O, kako je dobro. Znači, odustala si, jesi rekla pametni popuštaj. E, ali blam godine, a? Pa nego gotovo, šta, ne pametni popuštaj. Ali blam godine, za zeta, a? Blam godine. Za, pa dobro, koga za Kevu. Koga biraš, Teodoru ili mamu, koga bi birao? Mogu je to šmekerski da kaže, brate, nije mogla mi da bira, mogu je drugačije. E, sad ću da mu jebaću mu sve po spisku kad se vrati, znaš? Za ovo jebaću mu sve po spisku, za ovo što se vrati. Dobro, čuti, ne ponavljajte. Oću! Prekini! Posla spite što ti postavlja pitanja, pa nemoj se foliraš onda da... Znaš koliko se foliram? Ajde, jebam.